Dobar dan, ovo su tri tačke. Biti novinarka nikada nije bilo lako. To podrazumeva specifičan način života, stav prema profesiji koji ne sme nikada da bude labav da bi se sačuvao sopstveni integritet i ugled. Tako i u informativnom novinarstvu o kojem nekako najviše govorimo, međutim i u ostalim žanrovima je slično. Retko ko opstane dugo u tom poslu, uvek sa jednakim poštovanjem i kolega i čitalaca. Moja gošća danas je jedna od njih, Branka Kovačević, novinarka i autorka jednog zanimljivog izdanja koje je osvanulo u knjižarama pre nekoliko dana u petak. Branka, zdravo, dobrodošla. Zdravo, bolje te našla. Jako mi je drago što si došla i što je ovo friško, što kažu sveže, i još miriše na novo. Beograđanke znaju, momentalno privlači pažnju nekoga kao što sam ja, na primjer. Nas koji to volimo, da. Imaš još jedan nadnaslov kako postati ikona stila tu s jednim znakom pitanja, a ide veliki naslov Beograđanke znaju. Pa ja mogu da kažem da sam presrećna, imala sam dve promocije. Jedna je bila za pres, a druga je bila velika za javnost, i to pre dva dana. I reakcije su zaista fantastične. Da, divno je, ja sam uspela da je prelistam za sad, morat ću da se pozabavim čitanjem, jer je to u suštini jedno vrlo ozbiljno izdanje sa mnogo, tako reći, intervjua, zapravo ispovesti. Ispovesti i intervjua, dve vrste imamo, jeste. I zahteva dosta pažnje i nije nešto kao ženski magazin ili nešto što bi nekome možda moglo da padne na pamet. Naprotiv, krenuli ste malo dublje da kopate po nekim stvarima. Da, vrlo je onako sadržajno, u smislu, nije to samo puka priča o modi, ne pričamo samo o tome, pričamo zaista o lifestyle-u, o životu, o motivaciji, o tome kako te Beograđanke naše, ima ih 18 u ovoj knjizi, kako one u stvari promatraju svet, kako organizuju sebe u životu, šta su naučile tokom života od nekih drugih svetskih žena, pošto sve one jako puno putuju. I meni u stvari najteže bilo da njih organizujem u smislu da se nađemo, jer su zaista stalno negde na putu i to je bilo teško sve uskladiti. Ali onda kad sam došla do tih intervjua i do priča sa njima, onda sam sama sa sobom pravila ceo taj koncept i sela da pišem. Moram da kažem da su u knjizi ovako princeze Elisaveta Karađorđević, tu je naša Roksanda, svetska zvezda dizajnerska koja je osvojila i pokorila svet i čije haljine stvarno nosi najpoznatije žene na svetu. Tu je Jelena Ivanović, top model i najveći scout, jedan od najvećih trenutno u Evropi. Tu je Đurđa Stojiljković, koja isto priča o svojoj karijeri i priča o svojim beogradskim korenima. Zašto je u stvari, otkrila sam, u stvari pokušala sam da otkrijem tu tajnu, zašto je ona recimo postala baš Givenchyjevo lice za beauty, Diorovo i tako dalje, od toliko divnih i prelepih žena na svetu. I šta to u stvari Beograđanke imaju u svom genu? Kakve su one? To sam pitala i Roksandu, trenutno najpoznatiju možda Beograđanku, Zemunku u svetu. I ona mi je rekla da mi, šta mi imamo u sebi, kaže, dugo u stvari nisam živela u Beogradu, ali ono što mi imamo u sebi jeste ta specifična sposobnost da od malo napravimo mnogo, da smo jako gracilne, ona kaže gracilne, i upotrebila jedan starovremenski izraz, da umemo da se nosimo sa teškim situacijama, što nam realno zaista nije... Tako nam je zadato u životu, tako smo odrasle. Ali mi to sve umemo da uradimo. I njena priča je veoma, veoma interesantna. Htjela sam u stvari, ja nju znam od početaka njenih, i tad sam ja živjela u Londonu i tad sam odlazila na njene revije koje je ona pravila tada, je živjela u jednoj velikoj kući na King's Crossu i pravila je tamo revije, i već tada u prva dva bukvalno izlaza uslovno rečeno u taj modni svet, iako je bila off schedule, nije bila na glavnom repertuaru, ona je bila primećena i već je tad krenula njena uzlazna linija i znala se da će ona biti neko i nešto u tom svetu, ali ne neko i nešto, nego nešto veliko. I ona mi je rekla da su u stvari nju haljine proslavile. I te haljine su one haljine koje su drugačije. To su one it haljine, one koje vidiš, kako da... Kad je vidiš, ti vidiš da ta haljina stoji besprekorno, da je napravljena, da je sašivena u najboljim radionicama, napravljena od najboljeg materijala i da je drugačija. I boje su je proslavile. I ona mi je rekla isto
da to podneblje naše koje je puno sunca, boja, voća, povrća, svih tih životnih sokova, uslovno rečeno, je nju u stvari postaklo da ona taj naš, to naše podneblje sa tim bojama iznese u svet na svojim haljinama. Da, Roksanda Ilinčić, evo kad već hvala ti što pričamo i o njoj, zato što ona zaista svetsko ime bile ovih dana povodom kraljevskog venčanja. U Beogradu je bila, jeste. U Beogradu na kratko. Ja se nadam da ću nekada uspeti da uhvatim, jer uglavnom samo protrči kroz Beograd. Međutim, eto, osim njih koje si već pomenula do sada, mnogo divnih dama još priča. Jeste, tu je Jelisaveta Orašanin, koja sada veoma interesantna medijima. Ja nju isto znam od ranije, pošto sam pratila kulturu dugo, ali o njoj pričamo, o tome zašto koristi samo jedan parfem u životu, zašto je ona kao Dorćolka uvek u crnom. Ona kaže, moja boja je crno, ja sam stalno u crnom, ali to crno. I kako ona objašnja Beograđanku, ona uvek ima na sebi nešto što je posebno, što je drugačije. Nešto što ne može da se kupi u svakoj radnji. I ona ume da nosi dobro i crnu kožnu jaknu i farmerke, ali te farmerke. I nikad nije tako nešto besprekorno, elegantno upeglana, nego je tako beogradskim šmekom drugačija, opuštenija, vedrija. Jako mi je važno da istaknemo neke stvari, jer znamo svi gde živimo, u kakvom vremenu živimo, pod kakvim okolnostima živimo, da neko slučajno ne bi pomislio da je ovo nešto što na bilo koji način slavi luksuz, novac, krpice ili bilo šta što može samo da revoltira čoveka. Ovo je naprotiv priča o tome kako treba umeti, jer svaka žena želi da se osjeća dobro. Jeste. Upravo u tome jeste priča. Sve one pričaju o svom stilu, a taj stil ne znači da ti treba da imaš mnogo novca i da odeš da šopinguješ u nekim buticima svetskim ili domaćim. Poenta je u načinu života, znači u pitanju je lifestyle, kako živiš, one daju recepte neke, pričaju o svom... Evo je li Jelisaveta Karađorđević... Ona nije imala uopšte lak život. Mi tu pričamo o njenom životu, o njenim borbama. Ona je u stvari tragala za identitetom. Mi smo pričali o haljinama. Sad kad kažemo haljinama, ovde je suknja kao simbol neki na naslovnoj strani. Mi smo pričali o haljinama, o Diorovim haljinama, na primjer, koje je otac kupio kad je išla na krunisanje kraljice Elizabete. Bila je prisutna tu. Pa je nosila Karolinu Hereru, jer je bila najbolja drugarica u Americi. Pa kako se selila u Ameriku? Pa zašto se udala u ski odelu, recimo, prvi put? Kako je jedna princeza da se uda u ski odelu? O tome, znači, pričali smo o svemu, da li je Richard Burton njoj bio verenik. Znači, ima tu nekih stvari koje su onako veoma interesantne. Na kraju knjige imamo i dva dizajnera koji daju savete za odevanje. Ja mogu ti reći da sam ja vremenom, družeći se sa svima njima, naučila toliko toga i postrojila sada i svoj garderober. I ono što mi treba i što mi ne treba, mi kupujemo i ono što nam ne treba stalno. Mislim, nošene. Pa da, tako nas povuče. Ali ako znamo sad već kako taj stil da malo popeglamo, prosto ćemo se onako modno osvestiti čitajući ovu knjigu. Ja tu imam i arhitektice, imam i Ana Stanić, Jelena Blečić, Milena Zevu, slikarke, znači Anđelija Vujović. Evo, Blečićka je juče bila na promociji, mi pričamo, ima priča unutra, u Bakinom kompletu. Znači, u Bakinom kompletu koju je nasledila, koju je mama se čuvala, taj kompletić je neverovatno šarmantan bio. Ona je u tome bila na promociji i u New Balance patikama. Kako to ide zajedno? Pa to je neverovatno. Ide kada umeš da nosiš i ne stoji svakome sve, i to je ono što treba da naučimo o sebi, ali prosto nikada zbog toga ne uspeva kad neko slepo sledi modne trendove. Izgleda mnogo. Ako ne razume to što nosi i ne voli. Pa evo i Verica Rakočević otvorenu priču, iskrenu mi je ispričala. Ona je pričala i o Jeleku i o vojvođanskoj košulji kao inspiraciji za nastajanje njenih predivnih i romantičnim haljinama koje su njen zaštitni znak, ali je pričala i o tome da njoj i njene drugarice uvek kažu: Verice, samo nemoj mnogo da se urediš. To nisi ti. Tako je. Ma kako to ko shvatio, ali to previše neko montiranje i tako dalje, onda se samo nekako stegneš i budeš neko ko...
ko nisi. Ko nisi, da. I osjećaš se loše i onda fazon je da se osjećaš dobro, stvarno. Da, hajde vidimo malo sličice sa promocije. Pre nekoliko dana je održana u Beogradu. Mnogi od ovih dama su bile prisutne, mnogi nisu, jer prosto i ne žive ovde i stalno ih put nekud vodi, što kažeš, sve su vrlo aktivne i... Čako, ja mislim, 3/4 dama je bilo sa nama, što je neverovatno. Znači, nas 11, 12 je bilo. A ukupno nas je 18, tako da bila zaista jako posjećena preskonferencija. I posle toga su novinari imali vremena da pričaju sa njima i sa mnom i da razgovaramo, eto, prosto na temu šta to Beograđanke znaju. Ja sam juče se srela sa jednom Zagrepčankom koja je u svetu knjige i koja je jako, tako da kažem, upućena u to izdavaštvo. Ona je fascinirana bila knjigom. Ja kažem, da li to Zagrepčanke toliko vole Beograđanke, ali ona je htela tu da otkrije taj duh beogradski. To je to. Znači, mi kad budete čitali, vidjet ćete, mi pričamo priču i o Beogradu. I zašto je Beograd uvek toliko interesantan i toliko postaje destinacija sve više i više, postaje prestonica te Dunavske Evrope, postaje interesantan za taj mladi svet. I zašto oni uvek kad dođu ovde prvu rečenicu koju kažu vi imate najlepše žene na svetu? Gde su one? Da, nije to kompliment onako iz čista mira, to se ne radi. Ne, nije, zašto to svako tako kaže i zašto to svako tako doživljava? I ono što sam ja htela da otkrijem je da u stvari predstavim te stvarne Beograđanke. Ko su one? Gde su? Mislim, svaki dan vidimo ove prelepe devojke na ulicama, ali ove žene su nešto radile, one sve imaju karijeru i to zavidnu, ostavile su neki trag, rade svaki dan na sebi, izvrsne su, inside out, ono što se kaže. I svaka je svoja i ne liči na neku drugu. I ne liči, možda kažu čak francuski... Sad je trend među devojkama, izvini što te prekidam, zaista poguban, koliko god da su lepe i doterane i našminkane. One su sve nekako su... Kao preslikačima urađene, jeste. Ana Stanić je pričala isto šta je ona naučila od francuskinje, jedno vreme je živjela tamo. I naučila je vrlo konkretne stvari, mislim, kako da slaže plakare, zašto da ne nosi hula hopke, zašto, mislim... To su neke stvari koje su onako, to je lifestyle u stvari. Pričala o tome zašto je sako jako važan, imati dobar sako u garderoberu, znači kupiti, ne znam, jednom u sezoni jedan dobar sako koji ćeš nositi 10 godina. Pa to je, ja kažem, ti si onda pametan menadžer sopstvenog garderobera. To je neka investicija koja ne mora da bude ni mnogo skupa, ali računaš na to u svojoj garderobi. Da, ništa kvantitet, samo kvalitet, to je ono čemu stremimo u životu. Mnoge stvari treba da naučimo i da bismo pojednostavile svoj život i bile zadovoljne kao žene sobom i time kako izgledamo. Nije zgoreg da poslušamo nekog ko je u tome uspeo. Branka Kovačević, novinarka, moja draga koleginica, gošća je 3 tačke danas. Ona je ujedno i autorka ove knjige Beograđanke znaju kako postati ikona stila, koja se pojavila u knjižarama pre nekoliko dana. Evo, danas smo je nekako ukratko predstavile, a priču nastavljamo za nekoliko trenutaka jer imamo još 100 tema. Danas pričam sa Brankom Kovačević, novinarkom i autorkom knjige Beograđanke znaju, Beograđanke pričaju o tajnama nekim svog života. Jelisaveta Karađorđević, Roksanda Ilinčić, Jelena Ivanović, Sara Brajović, Marija Tarlać, Milena Zečević, Jelisaveta Teodosić, Jovana Joksimović, Mila Litvinjenko, mnoge, mnoge još dame, većinu smo pomenuli. Pretpostavljam da su one negde i tebi inspiracije, nisi ti slučajno njih izabrala. Lepo u životu kada imaš neke inspiracije. Život nas tako nešto melje u zadnje vreme da mislim da ljudi sve manje gledaju oko sebe, obraćaju pažnju na neke ljude od kojih nešto mogu da nauče, čuju. Pa novinari su baš profilisani da tako posmatraju svet. Stalno nešto uče, stalno tragaš za nekom informacijom koja je dobra. Mi da, ali ne živi se u principu tako. Jeste, da, ne živi se tako, ali trebalo bi tako da se živi, jer poboljša se kvalitet života i onda imaš neke, kako ti kažem, gotove recepte za nešto već. Ja sam sa nekim od ovih devojaka iz knjige drugarica godinama, znači znamo se jako dobro i pratila sam i njihove uspehe i
i prosto živela sa njima, a neke nisam poznavala lično, ali evo Jovanu Joksimović, ona mi je koleginica, znala smo se iz viđenja i od nje sam recimo očekivala spektakl kad sednemo da pričamo o garderobi i o svemu. Reku, sad to ima da bude ludnica, kako ona to sve montira, kako... Međutim, ona mi je rekla da se ona, pa sam bila onako zatečena, umorila od mode, da je njoj to nebitna stvar, da je 5 godina osmišljavala svoj vizualni identitet za svaku emisiju u koju je odlazila svako jutro i morala... I prosto sada kupuje pritiskom na dugme. Znači, internet negde je odneo sada primat u njenom slučaju. S druge strane, Marija Tarlać, sa kojom se i ona druži, je sada u ekspanziji, pravi svoj brend, svoje haljine, neverovatne haljine ima. Tako da, kažem, stalno se nešto kreće, stalno se nešto menja, stalno se nešto novo događa. I eto, prosto treba da uživamo u tome jedno od druge, da naučimo i da dobijemo informaciju, što je važno. Da, pričamo sad na ovu temu, a život naš izgleda onako dosta drugačije. Mnogo je više siv, nažalost, eto, takva nam je neka faza. I u svetu nije baš nešto mnogo bolje, nekako se sve ustalasalo, rekla bih. I onda neko može da kaže da su ove stvari ipak nisu od životnog značaja. Nisu, samo su lepe, ulepšavaju život. Međutim, takva je i štampa. Takvo je takozvano žensko novinarstvo. Nešto što ulepšava život, ali opet nije to dnevna politika od koje svi mi živimo. Ti si u tom žanru jako, jako dugo, od kad si bila devojka, od kako si završila fakultet, čak si magistrirala, je li tako, na ženskom novinarstvu. To je jedna jako interesantna tema i nešto što se, zahvaljujući medijima ovakvim kakvi su sada, dosta izvitoperilo u zadnje vreme i malo odlazi nekako od svoje suštine. U neki šund, hoćeš da kažeš. A suština je dosta ozbiljnija. Žene su ozbiljna, ozbiljan deo populacije čitalačke. Žene su, da, jako, jako. Ja sam imala sreću da sam radila u stvari u novini u Bazaru, kad je Bazar imao skoro 400.000, možda i više od 400.000 primeraka. Znači, ogromnu, ogromnu vojsku žena koje su čitale, volele, raste i razvijale se uz tu novinu. I tada je u redakciji isto sedelo bar jedno 10 žena koje su govorile sve ukupno, ja mislim, ne znam, 15 svetskih jezika, izvrsne žene, sposobne, intelektualke, školovane. Tako da se tada stvarno žensko novinarstvo je bilo to što ti kažeš, da kupiš novinu i da pročitaš neki intervju i da vidiš da je taj život te osobe u stvari uticao, da osetiš da je to uticalo na tebe, da te negde pokrenulo, da te motivisalo. Ono što sam ja htjela sa ovom knjigom jeste da to nije... Zaista nije moda samo, to je motivacija za jedan lepši, drugačiji život. Imaju tu i filozofskih nekih stvari. Jelena Blečić, slikarka, priča u stvari o svojoj filozofiji života. Kako mi da usvojamo neke stvari, šta je važno, šta je nevažno, kako da odvojimo to i kako da zaista napravimo najbolju verziju sebe, ali na jedan divan način. Tako da eto, i kroz to novinarstvo sam ja stvarno učila. Ja sam kao mlada došla, ušla u ceo taj svet, ali sam imala sreću ako ti praviš intervju sa slikarom, ako praviš sa najčuvenijim glumcem našim, pa vidiš koliko on radi, koliko on se ulaže energije u sve to, pa ti učiš kroz to, ako sa književnikom nekim koji je izdao knjigu, znači stalno rasteš i zato je to novinarstvo, zato sam i ostala do danas u njemu, zato je ono toliko lepo i toliko vredno. Da, ali zato moraš da imaš i poziciju koju ti imaš, a to je da ti neko rado da intervju, jer moraju ljudi koji ti daju intervju da znaju ko si ti i da te poštuju. I da ćeš ti u stvari njih da plasiraš. Meni u stvari najveći uspjeh bio kada taj neko ko pročita posle intervju kaže, e, ovo sam ja. Znači, bez dodatog, bez oduzetog, to je to. Znači, ti u stvari radiš profil intervju. Profil koji daje osobu onakvu kakva ona jeste, zaista. Da, ti si u novinarstvu, sad ponovo si u Beogradu već više godina, ali si živjela jedan period života u Londonu s kojim si nekako na vezi stalno, često odlaziš. Jesam, da. Rekla bih, je li imao taj grad neki uticaj na tvoj život, na karijeru? Ja sam kao mlada išla isto u London, međutim onda sam se u jednom trenutku preselila sa porodicom. Imala sam već jedno dete i onda sam tamo dobila drugo dete i ušla u ceo sistem, kako da kažem, života. Kad vam je jedno dete u vrtiću, pa prođete bolnicu, pa sistem ceo i škola, drugo dete krenulo u školu. Vi uđete u jedan društveni sistem, onako
kako treba. Onda sam se zaposlila tamo i radila u njihovoj najvećoj kompaniji Barberi, koja je tad u tom trenutku bila u neverovatnoj ekspanziji. Znači, tad je došla Rosemary Bravo sa Pete Avenije i digla nju su doveli praktično da digne kompaniju na noge. Danas je Barberi neverovatno uspešan, to je broj jedan kompanija modna. A ja sam imala sreću i da radim kad je došao Christopher Bailey tamo i da naučim opet mnogo stvari, jer sam bila neko koji u stvari uz celu njihovu modnu scenu posmatrao samo kao akreditovani novinar iz Srbije koji je pratio Fashion Week i znao sve njihove dizajnere i sa strašnju to gledao. Ali onda sam ušla unutra u svet modnog biznisa, jako ja nikad u životu ništa nisam ni prodala, niti sam znala kako funkcioniše to. E, onda te ozbiljna kompanija stavi u trening. Jednom nedeljno su imali treninge, jer ti praktično radiš sa jako poznatim klijentima, jako važnim klijentima. Znači, tamo dolaze stalno Beckhamovi, dolazi Naomi Campbell, dolazi cela lista sa vrha, znači top manekenki. Dolaze glumci, dolazio Pierce Brosnan često sa suprugom sam, dolazila Jasmine Le Bono, ona mi je bila isto česta klijentkinja sa svojim čerkama, ima predivne čerke, dolazila je Madonna ponekada i njen bivši suprug. Znači, to je zaista jedan svet onako u kome isto možeš jako puno da naučiš, a i svi oni, sećam se Gwyneth Paltrow isto kad je bila, i ona je izuzetno nežna, izuzetno neposredna, ali kad si u tako jednoj velikoj kompaniji, onda prosto imaš sreću isto da od njih naučiš mnogo. Je li povratak u Beograd bio bolan? Nije bio bolan. Bio je takav da sam jedva čekala nekako da dođem kući, jer nigde nije kao kod kuće. E, to je lepo čuti. Nigde nije kao kod kuće. To moramo da shvatimo svi mi koji ovde živimo. Ali ja sad često idem u London stvarno i kad god mi nekako usvali tog ritma, te energije drugačije, osjećam se, prvi dan kad dođem, prvo kupim tako novine, sve uzmem, i Vogue, i Marie Claire, ali sve živo i tako ponesem. Onda krenem ulicom da vidim šta ima novo po radnjama, da vidim šta se dogodilo, šta ima na repertoaru, u teatru. Prosto te negde, mislim, stvarno ima mnogo stvari, tamo to ne stigneš. Ja ako odem na nedelju dana, ja ne stignem da uradim sve što sam čak i zapisala i da obiđem sva ta neka lepa parkove njihove i tako. Ali, kažem, treba da vrednujemo ono što imamo ovde. To je ovaj predivni grad sa predivnim ljudima i predivne dve reke i svim životom koji je u njemu neverovatan. Tako da, otud i ta knjiga koju sam htjela prosto da eto, konačno upoznaju te Beograđanke, da vide ko su. Jeste, i bilo bi lepo predstaviti ih. Ali ih ima mnogo, kažem, zaista. Bilo bi lepo predstaviti ih i nekim ljudima u inostranstvu, zato što to jesu svetske žene po svom načinu razmišljenja i načinu života. I Branka, hvala ti što si došla danas na N1. Branka, novinarka ilustrovane politike, je u ovom trenutku dugogodišnja novinarka Bazara, pre toga žena koja je živjela u Londonu i sa kojom vole ljudi da razgovaraju i vole da joj ispričaju svoju priču, što je zaslužila svojim stavom prema poslu. Hvala tebi puno. Nazve se znamo jako dugo i jako dugo iz posla i sređivali smo toliko zajedno. Dame, obratite pažnje na ovu knjigu. Možete svašta da naučite da ulepšate sebi život. Beograđanke znaju, Branki Kovačević, od pre nekoliko dana u knjižarama. Hvala ti još jednom i do sutra vas pozdravljam. Do vidjenja.